Teleskop za posmatranje zvezda, planeta i drugih nebeskih tela napravio je sa svojih 10 prstiju Zlatko Paško iz Stare Pazove. Ono što on može da vidi kroz svoje remek delo, koje voli da zove bleki zbog crne boje, niko u regionu ne može, čime se stidljivo pohvalio pred kamerom. On služi meni za snimanje, recimo, aviona, onih malih aviončića koji ostavljaju tragove, jedva se vide. Onda satelita koji krstare nebom i posebno međunarodne svemirske stanice koja preleće iznad Pazove. Nekoliko meseci mu je trebalo da napravi ovaj unikatan teleskop, ali uvek dodaje nešto novo. Za 4 godine je napravio oko 3000 snimaka. Ima tu laserski nišan, ima ovaj običan i još ovaj veći, a srce samog teleskopa se nalazi ovde, to je ogledalo specijalno konstruisano. Koliko se da, znači, novaca za ovaj deo, a to je par hiljada evra, toliko treba dati za postolje, to jest montažu teleskopa, kako se to stručno kaže. A taj deo sam ja napravio sam i tako sam uštedeo taj novac. Kako ste napravili sam? Sam od ovaj dole, to je bubanj od veš mašine stare, koji se okreće po jednoj toj koordinati. I drugo je ovaj nosač ili tubus od kanalizacione cevi. I tako tu još ima onda zavarenih metalnih delova i sve to u funkciji koja treba da bude. I ovde sam namestio da se običan digitalni aparat da snima to što se vidi u teleskopu. Zlatko je svašta lepo i čudno video na nebu, ali najfascinantniji mu je mesec. Kad ga posmatram, nekako kao da se briše ta vremenska granica, jer zamišljam kako su nekada drevni ljudi, te drevne civilizacije su posmatrale golim okom prirodu i gledali su taj isti mesec koji ja sada gledam, ništa se on nije promenio, jer tamo u svemiru se sve odigrava u milijardama godina, razmaci su milioni, milijarde, to je neshvatljivo ljudskom umu uopšte. Tako da, a želja mi je da snimim neki novi krater kako se stvara, kako neki kamenčić udara u mesec i to mi je jedina želja. Ipak njegova generacija ima druge prioritete. Oni me pitaju, jel znaš ko je umro, ko je... Ja, mene to, ja kao da sam se vratio ponovo u ono vreme, otkako sam nabavio ovaj novi teleskop i to mene ne interesuju takve stvari o bolestima i o ne znam čemu. Obećao je da kada bude pomračenje sunca ili meseca, postavit će teleskop na Staropazovački trg kako bi omogućio svim prolaznicima da vide magiju koju i on godinama gleda i za koju živi.